Vladajuća stranka današnja, ona vlada na idejama za koje se opozicija zalagala par decenija. Ljudi kojima, koji su vas optuživali da ste izdajnici, su preuzeli i rade ono što ste vi radili, ali njih nema ko da optuži da su izdajnici jer biste napali ono zašto ste se zalagali decenijama. I sasvim je jasno da onda ulazimo u krizu. Naravno da je kriza, ali je kriza iz ovoga razloga o kome pričam. Jer da, da je, ne znam, Tadićeva vlada pokušala da uradi delić onoga što rade Vučićeve vlade, u da li smislu li bi, da. kontakata sa Kosovom, Bil, Bil, bi da milio, Pola miliona ljudi bi bilo pred Skupštinom, to je sigurno. Bez ikakve sumnje.